ovo je jedna vrlo zanimljiva priča gde nije klub postao mesto koje je prvo, restoran, ugostiteljski objekat, nije bio taj koji sam ja oslikavao, već je umetničko delo zapravo modna kuća Pasaž koja je trenutno koja zapravo je u staroj zgradi nekadašnje fabrike koja se zove Trudbenik, po nekom starom načinu nazivanja fabrika. To je bila fabrika prediva nekada. Trudbenik koja je imala jednu staru zgradu koja je bila nekom tamnom trula višnjom bojom obojena stare kuće koje ti je draže da ne pogledaš nego da je pogledaš. I onda su vlasnici došli kod mene i onda smo tu ovde u ateljevu crtali kako bi lepo bilo da se nešto naslika, da se naslikaju neke banatske kuće, neki prozori na toj staroj zgradi. Meni to se činilo malo prosto neizvodljivo da na takvoj jednoj staroj zgradi šta uopšte može lepo da se uradi. I onda sam crtao neke kuće, nešto i dođem sa tim skicama, parkiram ispred te kuće i onda sam vidio da je ta zapravo jedna kuća koja ima svoju dužinu, koja je jako dugačka, kao neki friz. I onda mi je došla ideja tu u kolima, kad sam parkirao, gledam ovu dugačku kuću, onda uzmem dva papira, onako dugačka, pa u kolima sam uradio, pročitao neke tri skice, gde sam nastavio papire i onda sam uradio jednu studiju, zapravo jednu predstavu kako jedno dvorište može da bude naslikano, jedno lepo banatsko dvorište kroz lepe stilizacije gusaka, kredenaca, stolova, šivaćih mašina, jedne loze koja se provlači čitavom zgradom, kako može da se oživi zapravo ta kuća. I to sam uradio u kolima tri neke skice s drvenim bojicama, sadržao sam se nekoliko sati u kolima. Prosto to je ideja bila koja se tada rodila i tada je morala da nastane. Onda sam odneo to njima i oni su se oduševili i kaže radi ovo. Tako da sam izradio najveći mural sada u gradu. To je mural koji je dužine preko 25 metara, 440 kvadratnih metara ostikano. I to je bilo fenomenalno. To je prosto ljudi su odlazili tamo da gledaju to. I onda je polako krenula tu neka muzika da se dešava, pa je vlasnik doneo tu nekoliko stolova, krenule su večeri džez muzike i ljudima je to vrlo bilo zanimljivo baš da borave u tom ambijentu takvom. Mi porodično volimo slike Emila Svere, imamo ih mnogo kod kuće i on je stvarno, što se nas tiče, jedan od naših omiljenih slikara. I kako je polako oslikavao, tako se uporedo razvijela priča oko kluba Dvorište, koja je zapravo počela kao, mi smo počeli kao jazz klub ponedeljkom veče, okupljali smo se, slušali jazz i to se razvilo u priču kafića, restorana i kafanice. I kako se to razvijalo, kako je Emil oslikavao, kako se nekako klub Dvorište postajao zapravo kafić, shvatili smo da bi Emil jako dobro mogao da uklopi njegovu umetnost sa našim ugostiteljstvom. I onda smo nekako zajedno razvijali taj identitet Dvorišta koji danas on poseduje, ta neka kombinacija tradicionalnog banatskog dvorišta i neke urbane sredine i neke urbane kulture možda. Jako je bilo mnogo lepih komentara, pozitivnih komentara upravo na to što nam je sve oslikano rukom. Ljudi jako lepo reaguju na to, zato što to odiše, daje neku domaćinsku atmosferu, neki vidi se koliko je zapravo uloženo u to. U to da Dvorište ovako izgleda i ima ovu atmosferu. Tako da je to stvarno neizostavni, Emilov doprinos je zaista neizostavan deo Dvorišta. Nastao je i kafe, klub Dvorište, letnji, pa onda i zimski. E onda kada je nastao zimski, onda je to urađeno kao jedan zimovnik, onako u staklu. I onda je bilo potrebno da se ta stakla nekako oplemene, pa sam onda uradio
Oslikao sam zavese na velikim staklenim površinama, onda stolice koje su bile obične drvene, ali urađene po ugledu na antikvitete, na stare banatske stolice. Ja sam ih oslikao tako da su sve stolice u klubu Dvorište danas unikatno oslikane i sa motivima koji predstavljaju kulturu i tradiciju upravo Banata. Stolovi su bili ofarbani tamno-zelenom bojom. Ja sam ih oslikao tako što sam im dao neki izgled starog stola koji ima vezenu kukičanu kišćeni stolnjak koji je na njemu. I nekako sve je dobilo jedan svoj onako poseban izgled koji zapravo se ne može videti na drugim mestima. I zato je to sada jedno veliko i zanimljivo, lepo mesto. Klub Dvorište je danas mesto u koje se dolazi i prelazi se desetine i više kilometara da bi se tu selo popila kafa ili nešto pojelo. Ime Dvorište je on zapravo naslikao i ceo taj vizualni identitet je njegov. To upravo kako je on napisao rukom, to je ono što je Dvorište. Po meni umetnost treba da živi, treba da bude živa, treba da bude svuda oko nas, da nas iznenadi, negde iza ćoška da nas oplemeni, da bude tu oko nas. Naravno, trebaju u galerijama, ali život je tu negde svuda oko nas. Umetnost Emila Svere čini nedeljivi deo kluba Dvorište.